Hvala. Hvala sam. Hoću, poštovani gospodine Song, vaša ekscelencijo, uvažena gradonačelnice, hoću u ime Republike Srbije da se zahvalim ljudima iz kompanije HBIS, iz pokrajine Hebei, našim kineskim prijateljima, jer su nam pomogli da rešimo jedan od najvećih problema Srbije. Ako mi dozvolite, ja bih rekao posle dve godine od preuzimanja Železare od strane kineskog investitora, kineskog poslodavca, ovo je priča o promenama u Srbiji, ovo je priča o uspehu Srbije, ovo je priča o napretku Srbije. I mi to ne bismo, vaša ekscelencijo, mogli da uradimo bez podrške predsednika Šija, bez podrške Narodne Republike Kine i beskrajno smo zahvalni na tome, iako ne samo kod nas Srba, već u svetu postoji poslovica da ništa kraće od zahvalnosti ne traje. Kod nas Srba je zahvalnost, rekao bih, trajna, jer ste ovde sačuvali posao za više od 5200 ljudi, ali ne samo za njih 5200 koji ovde rade, a sa kojima sam danas, videli ste, mogao više navrata da razgovaram, jer ti ljudi su pokazali da danas imaju mnogo više vere u budućnost nego što su imali ranije i da su sigurniji u sebe, u svoj grad i u svoju zemlju. I ono što želim vama svima da kažem, samo zahvaljujući tom uspehu, samo grad Smederevo na godišnjem nivou ima 3.800.000 evra. Grad Smederevo ne bi imao ti gotovo 4.000.000 evra da nemamo železaru danas. A to vam je samo direktni prihod Smedereva kao grada koji dobija od železare. Neću da govorim o svim indirektnim prihodima, neću da govorim o kooperantskim preduzećima, o njih još više hiljada ljudi koji rade zajedno sa železarom ili uz železaru. Ovo je otvorilo i različite mogućnosti za nas da sa Kinezima još uspešnije poslujemo. Mi očekujemo da jedna od kineskih kompanija se javi na tender i za RTB Bor, koji će u najkraćem periodu biti raspisan za oko 10 dana. Ako se ne varam, i do sada su pokazali izuzetno interesovanje i čini mi se da je Srbija se pokazala kao gostoprimljiva zemlja, ali i kao zemlja koja ume da poštuje kineske radne navike, marljivost, posvećenost i verujem da će rezultati biti još bolji. Obradovao sam se svaki put i kada čujem da radnicima linarno isplatite po 12.000 dinara više i kada im odmah po preuzimanju povećate plate za 8%. I sve što je, kao što sam se strašno sekirao i bolelo me kada sam čuo za vest o nesreći gde je 4 radnika bilo, srećom, ne teže povređeno, ali ovaj posao je težak, videli ste i kuda smo prošli ovde u toploj valjonici. Nije to manekenski posao, prosto ozbiljan, težak, odgovoran posao. I ja se nadam da ćete napredovati ovde u Smederevu. Očekujemo veliko ulaganje oko industrijske zone. Ti razgovori do septembra, očekujemo da dobijemo plan kineski za to i da vidimo onda šta država Srbija po tom pitanju treba da uradi. To su stvari da bi ljudi znali, koje uopšte nisu postojale kao perspektiva. Kada su Amerikanci napustili železaru, mi smo samo razmišljali koliko para iz državne kase treba da damo ljudima da bi otišli kući i da bi mogli da prežive godinu, dve ili tri od tog novca. Nikakve perspektive, nikakve budućnosti nije bilo. Mi danas ne govorimo o Smederevu jer nemamo problema. Železara je druga kompanija po izvoznom potencijalu. Sasvim izvesno za dve godine biće najsnažnija kompanija po nivou proizvodnje. Oni danas očekuju da proizvedu 1.700.000 tona čelika. Verujemo da će daljim investicijama, poboljšanjem kapaciteta u godinama pred nama proizvoditi 2,5 miliona tona i biti najznačajniji i proizvođač. Je li tako, gospođo Ranković? Ja kad gospođa Duda Ranković to potvrdi, onda je to... Pogledajte, a ona je jedan divan, vredan radnik koji nikada nije kukala, a sad je po prvi put, moram da kažem, i u radnom kombinezonu i sa šlemom. Veoma srećna i zadovoljna. Hvala Dudo na svemu i hvala na poverenju. Posle operacije. I u svoje... I posle operacije, u svoje rukovodstvo i u svoju zemlju i u naše kineske prijatelje. I hvala vama, vaša ekscelencijo, prenesete moje najiskrenije pozdrave predsedniku Šiju. Ja ću opet nešto da ga molim kad odem u Tianjin sad da ga vidim, pošto mi je već obezbeđen susret sa predsednikom Šijem.
To je kraj leta, početak jeseni u Narodnoj Republici Kini. Ja ću opet za nešto da ga molim za našu zemlju, a predsednik Xi je bio iskren i veliki prijatelj naše zemlje i do sada svaki put kada bismo ga nešto zamolili, on je to za Srbiju učinio. Još jedan put veliko hvala i čestitam vama što pravite profit i želim vam da još mnogo, mnogo godina ovde ostanete, da zarađujete dobro i da naši radnici budu zadovoljni da zarađuju još bolje. Hvala mnogo. Imali? Hvala, Dodo. Čestitam vam. Ana Marija Đoković-Stanju. Kako biste vi ocenili rad vlade Ane Brnabić i kada će rekonstrukcija vlade o kojoj je bilo reči? Pitajte Anu, što se drugog pitanja tiče. A što se mene kao predsednika tiče, ja smatram da je vlada radila vrlo dobro. Uvek možete bolje i verujem da to je dobro kada primetite, ali je radila veoma dobro i zadovoljan sam. Uostalom, ako pogledate pokazatelje, nas su kritikovali samo za stopu rasta, iako sam im govorio da to nije uvek najvažnije. Kao što nije najvažnija visina plate, u trenutku ako vam neko kaže imamo više plate, on ima 30% nezaposlenih, a mi svega 12% nezaposlenih. A sad se nekako podesilo da su svi parametri na strani Srbije. Imamo na prostoru bivše Jugoslavije, ne računajući Sloveniju sa Hrvatskom, gotovo istovetnu, najnižu stopu nezaposlenosti, imamo najviši rast u prvom kvartalu, imamo jedini suficit u budžetu, dakle, i ne samo u ovom regionu, već i malo šire. Znači da smo uspeli temeljnim reformama i velikim promenama, zahvaljujući i našim prijateljima, koji su nam mnogo pomogli ovde u Železari, jer ne bacamo 12 miliona evra na mesečnom nivou, kao što smo to ranije činili, gde smo bukvalno krvarili. Uspeli smo napraviti da su svi rezultati najbolji. Da li su oni dovoljno dobri za našu siromašnu zemlju? Nisu. Ali će ljudi biti zadovoljni pre kraja godine, već od novembra ide povećanje plate i penzija. Ja vladi čestitam, Ani čestitam, ona se borila, trudila, radila, čestitam ministrima, oni su se borili, trudili, radili. A za one za koje Ana misli da se nisu dovoljno borili i trudili, uveren sam da će mi kao predsedniku i dalje najveće stranke u Srbiji to reći, pa ćemo o tome da donosimo odluke, da pokušamo prvo još neke stvari u Srbiji da rešimo, od kojih su svi bežali decenijama, rekao bih da ne kažem i više od toga, da rešimo ono što je ključno za budućnost Srbije, ako možemo, ako ne. Ali u svakom slučaju sam zadovoljen i očekujem još bolje rezultate u godini koja je pred nama. Ja bih se nadovezala na koleginicu. Kada ste nasledili državni kasu pre par godina, da li ste očekivali da će se relativno brzo konsolidovati finansije u Srbiji i može li zamrznuti konflikt zapravo napredak Srbije? I smatrate li da će narod Srbije razumeti da Srbija baš ne može mnogo da ide u sukobe sa velikim silama? Što se tiče prve stvari, nisam očekivao da ćemo ovako brzo da se oporavimo. Mi ćemo pre kraja godine, to ljudi treba da znaju, zato što je državna kasa, to je njihova kasa, to je njihov novčanik, to je njihov džep. To je džep svakog građanina ove zemlje. I voleli vi Vučića ili ne voleli? Voleli vi ovog ili ne voleli? Kada sam postao premijer, javni dug izražen u procentima bruto domaćeg proizvoda iznosio 70 i, zavisnosti od to koji trenutak uzimate, 77 do 79%. Pre kraja godine nivo javnog duga biće ispod 50% bruto domaćeg proizvoda. A bruto domaći proizvod nam je i značajno rastao umeđu vremenu. Dakle, hoću da vam kažem, bit ćemo u nivou najmanje zaduženih evropskih zemalja. Ja mislim da je to dobra vest i da zbog toga ljudi treba da budu vrlo radosni. Jer nam to ostavlja širok prostor za delovanje u budućnosti. Da mnogo toga možemo da promenimo i napravimo drugačijim u budućnosti. Što se tiče Kosova, pa čujte, dobio sam novu knjigu, pa čitam sad Život Srba u kosovskom vilajetu od 1878. do 1912. Vi ste to rado sigurno čitali. Pa možete da vidite kako su nam i konzuli u Prištini ubijani i kroz šta smo sve prolazili. I od tada do danas imali smo mnogo problema, mnogo muka i zato sam zahvalan našem narodu koji je čuvao srpsko ime i prezime na Kosovu i Metohiji, koji je čuvao svoje ognjište. Nije pitanje suprotstavljanja samo velikim silama. Srbija ili nekim silama, ne svim, već nekim. Srbija vodi svoju politiku, nezavisnu, u što ste mogli da se uverite. Na što sam veoma ponosan. Meni ni jedan ambasador ne određuje o čemu ću da govorim, koga ćemo da primimo, niti im vlada šalje
dnevni red unapred, niti ih obaveštava onome kakve će odluke da donosi, a sve to je bio slučaj samo nekoliko godina unazad. Ljudi Srbije, građani Srbije odlučuju o svojoj sudbini. Međutim, ono što mi moramo da razumemo, to je da imamo realan, racionalan, ozbiljan i odgovoran pristup. I da ne vodimo računa samo o dnevno političkim interesima, već da gledamo i u budućnost, ali i da se borimo, da izvučemo i da dobijemo najviše što možemo za svoju zemlju i za svoj narod. Da li će me Srbi razumeti? Neće. Kao što ni danas. Šta god da pitate, da vas pitam, a ovi koji su protiv nas, a jesu rekli svaka čast ljudi za Narodni muzej? Jesu li to rekli? Pa evo ovi naši što su krali i pljačkali, Đilas, Jeremić i ostali, pa što ga oni nisu otvorili? Pa što nisu otvorili Muzej savremene umetnosti? Pa što baš Vučić i Brnabić i ne znam ko drugi? Pa što nismo mi to mogli? Pa što nismo mi mogli da pronađemo partnera za Železaru? Nego su ga oni pronašli. Pa što nismo mi mogli da pronađemo partnera za Bor? Nego su ga oni pronašli. A nisu mogli oni koji su hteli da se gaji kikiriki u Boru. Da vas podsjetim. Kikiriki i drvene stolice. Ali kod nas nema priznanja i neće ga nikad ni biti. I to i ne očekujem. Ono što je veoma važno, to je kako će budućnost da vam sudi o periodu vaše vladavine. A sudit će se prema statističkim podacima, a ne prema emocijama. Prema onome što ste ostavili za sebe, a mi mislimo da ćemo mnogo toga dobrog da ostavimo našoj deci. I da ćemo i da ostavimo neuporedivo bolju budućnost. Šta kažete na optužbe Demokratske stranke da je Srpska napredna stranka povećala budžet za rasvetu, a smanjila za deca, odnosno za obrazovanje dece? I ako može komentar, Saša Janković je na društvenim mrežama napisao da će od jeseni početi da prikuplja potpisnici, odnosno inicijativu za vašu smenu. A šta sad hoće da Đilasa postavim za gradonačelnika, njega za premijera opet? Prikupljaće potpise za šta? Izgleda ga je strašno zabolalo to što je iz ustavnog prava na mufte prošao tamo sa šesticom jedva, pa još nije naučio kako idu sve procedure i šta sve ide, ali ja nemam nikakav problem. Neka oni rade svoj posao, neka gube vreme, neka maltretiraju ljude da bi se oni tukli oko sebe ko će da im bude lider za 5, 10 i 15%. Mi imamo važan posao da se bavimo ovde u Srbiji. Pa što se tiče prve stvari, mi danas još vraćamo dugove roditeljima u Beogradu za vrtiće koje su im naplaćivali dvostruko više. 9.500 umesto 5.200, 5.300. Sve to što im je Đilas naplaćivao da bi on bio bogat, da bi on bio bogatiji, da bi Jeremić bio bogatiji, još bogatiji, da bi Janković imao najveću platu u Srbiji, mi to sve i danas vraćamo roditeljima. Što se rasvete tiče, ja se nadam da će mnogo više da ulože od toga što su uložili. Ja verujem da će da ulože mnogo više. Beograd sad privlači turiste. Nije njihovo merilo to što su oni počeli da mrze i svoj grad i svoju zemlju. To vidite po broju turista. Ako svake godine imate dvocifreno uvećanje broja turista, ljudi koji dolaze u Beograd, znači da imaju uvek nešto novo i nešto više da vide. Imaju i dva muzeja više da vide koje nisu mogli da vide, ali hoću. Recimo samostalni umetnici. Oni im nisu uplaćivali nikakve doprinose. Ništa do 2014. godine. I sad mi moramo da platimo sve to tamo od 2010. godine do 2014. Danas sam to saznao za tu vest. Nema problema, uplatit ćemo, imamo oko 2.500 samostalnih umetnika u Beogradu, uplatit ćemo i to sve. Dakle, samo hoću da vam kažem kakve sve stvari morate da rešavate koje su vam ostavljene, ali ja nemam nikakav problem sa tim, mislim da su ljudi u Beogradu pokazali, kao i u celoj Srbiji, još ubedljivije, dakle, šta misle onima koji vredno, ozbiljno i odgovorno obavljaju svoj posao. Ljudi, ono što sam ja danas obišao, oni to ne obiđu za mesec dana. Oni ne mogu da pohvataju gde sam ja bio prethodna tri dana. A ne šta smo sve problema rešili i koliko smo sastanaka imali. To je jedan kafić, pa onda u drugi kafić da me malo tamo vide po 15 minuta, tri tvita i pozovi tri novine sa kojima i dve televizije koje nam pomažu u svemu i to da nas puste da bude kako radimo vredno i to je to. A šta mislite, tako koliko da bi onda potpisa mogao da prikupi? Pa skupit će jedno 4 miliona potpisa. To će bude resavska škola. Ima Đilas i Janković sami da pišu koliko hoćete. Gospodine Brečiću, pustite vi te potpise. Možemo samo za sekundu da se vratimo na Smederevo. Memorandum za izgradnju tog industrijskog parka je potpisan. Možete li da budete malo konkretniji? Šta se očekuje sekundu? Pa mogu. Mi očekujemo da nam oni pošalju kompletan plan, da se uradi feasibility studija, dakle neka vrsta due diligence-a i onda da se vidi šta je to što se traži od države Srbije. Mi ćemo da pomognemo, kao što smo uvek pomagali. Ja mislim jasno da ti...
ne možeš da budeš nezadovoljna za podršku koju si dobila od države Srbije. Izuzetno smo zadovoljni. I ne zaboravite, sam sam u Smederevu bar 4 fabrike otvorio. Smederevo je bio polumrtav grad. Smederevo danas živi, iako ljudi uvek žele i traže i hoće da žive bolje. Ali Smederevo danas živi i živi drugačije. Smederevo nam je jedan od retkih gradova u kojem nam se više dece rodilo ove nego prošle godine i prošle više nego pretprošle. I polako taj broj raste. Dakle, ljudi osjećaju... Ali istovremeno objavim podatak da se najviše ljudi iseljava, između ostalog i iz naših grada. To je nešto od ranije, pa za Beograd. Da. Ali za Beograd, pa dobro. Za Beograd neko, i to je ono što Beograd održava, jer najmanje dece imamo u Beogradu. Najviše imamo u apsolutnim brojevima, proporcionalno broju stanovnika, najmanje dece imamo u Beogradu. Ali to vam pokazuje da to nema veze uvek i da nije direktno proporcionalno i direktno zavisno od ekonomskog razvoja, jer je Beograd ubedljivo najsnažniji. Naprotiv, to je čak obrnuto proporcionalno. Ali mi hoćemo da ljudima, posebno koji žive u manjim gradovima i koji žive u selima, ako mi našom državnom pomoći možemo da pomognemo da imaju više dece, to je za nas spas. Inače, nestaćemo i kao nacija i kao zemlja. To što se svim ovim ponosimo i hvalimo neće vredeti ukoliko ne budemo imali više dece. A vi me napadajte i optužujte zbog toga za šta god hoćete. To je činjenica. To je činjenica. To je tako i nikako drugačije. Kako komentarišete uvrede koje je Dragan Đilas uputio na račun Gorana Grbovića, nazvaši njegov izbor za mesto direktora Arene sramnim? Pa sramno je da Dragan Đilas o bilo kome govori da koristi takve reči čovek. A imenica sramote ili pridev sramni bi najpre stajao uz njegovo ponašanje i uz pljačku koju je obavio protiv građana Srbije, kao i njegov prijatelj stranački Jeremić, ili sad valjda nisu, nije ni važno u krajnjoj liniji, i svi oni zajedno, dakle, pljačkali su, postali među neki od najbogatijih ljudi. Ljudi nama nisu, koji kažete, Mišković, ko je drugi, pa Đilas. I njegovi medijski tajkunski drugovi i njegovi svi ostali drugovi sa kojima je opljačkao Srbiju i sve u periodu od 2007. do 2012. Pa smeta mu jedan pošten čovjek, legenda Partizana, za koje verujemo da će doneti još više sportskih sadržaja, da će uneti novu energiju, novu snagu. Znate ga, ja sam kao zvezdaš uvek se tresao straha kad ide lopta ka Grbovića, zato što znam da će da se bori, da će da pogine za svoju ekipu. Znam da će da se bori i za Beograd i za Srbiju, Goran. Ali moja poruka Grboviću je da se ne sekira. Što gore oni o njemu govore, to će narod više da ga voli i to će ljudi na bolji način da ga pozdravljaju na svakom mestu. I ako može samo komentar na jučerašnji skandal i promociju nekih ljudi sa Sašom Mirkovićem u fantomkama koji su zloupotrebili smrt Olivera Ivanovića. Da li znate možda koji su to ljudi, da li su to možda isti ljudi koji ne su pretili vama i Ireni Vujović? I da li ne znam, čak nemojte se ljutite, nešto sam danas ovlaš u nekim novinama video, nisam imao vremena čitam, tako da nemam nikakvu informaciju. Zamislite kad bih se još i time bavio. A inače, svi znaju koje im je obaveza. I po pitanju ubistva Olivera Ivanovića, javite nadležnim organima, a ja mislim da, ali dobro, da ništa ne govorim. Gotovo sam siguran, ne znam koliko vremena je potrebno, ali sam gotovo siguran da to zlodelo neće biti neotkriveno. Predsedniče, da li su vas možda iz kompanije obavestili šta je uzrok požara koji ste pomenuli? Znam da je istraga... Ne, pitao sam za zdravstveno stanje radnika, to mi je bilo najvažnije. Pitao sam za zdravstveno stanje radnika, pričao sam i sa stotinama radnika, videli ste da sam u 4 grupe stao da sa njima razgovaram. Video sam da su ljudi zadovoljni. Znači, ja sam se iznenadio, jer ovo je meni 4. ili 5. put. Ekselencijo, 5. put mi je da sam u Železari. Ja mislim da svi predsednici i premijeri zajedno nisu bili 5 puta u Železari. Ja sam 5. put u Železari i video sam kod radnika, oni se uvek nadaju i većim platama, ali sam video zadovoljstvo i video sam veru u budućnost i video sam sigurnost. Video sam da danas znaju gde rade i šta rade. I ovde sam čak slušao, od Jugoslava sam čuo i od Dude, ja mislim, oni su mi govorili šta je to što očekuju da ovo gde vam izađe ovaj posebno beli lim i ovaj drugi lim gde izlazi, gde postoji, gde za radnike nije uvek zgodno zbog vreline, zbog toplote, da se to robotizuje. Da to, i to je već u proceduri, to već Song nabavlja te mašine, ali tako Song? Ja nisam stručan, ali sam to čuo od njih, dakle. Tako da, i rekli su mi da su radnici
nisu teže povređeni, ja sam bio srećan zbog toga. Ja nisam stručan da bih sve to razumeo. Dobro, ili vi možda hoćete da... Hoće on čim ja završim. Dobro, mogu vam da još nešto samo da vas pitam? Ajde. Ja N1 najviše volim kad mi postavlja pitanja. A dobro, ovo je lako. Jel možete da nam otkrijete šta ćete ja da zamolite? Ja volim teško. Predsjednika Kine. I nemam, kao što ste primetili, za razliku od onih koje mnogi vole, oni beže od svih, i od lakih i od teških pitanja. Ja ne bežim ni od kakvih. I nikad vas nisam molio da me nešto ne pitate. A ja imam ideju, ali moram da se konsultujem sa Anom Brnabić i moram da se konsultujem sa Ivicom Kojićem da bih pripremio to za predsednika Šija. A inače već imam nekoliko stranica materijala. Ekselencija, njegova ekselencija, naš drug prijatelj je brat Liman Čang. On se ne ljuti kada to kaže. Dođe li ovamo da te vidi narod Srbije? Hvala, hvala. Hvala, hvala. Moj brat Li i mi radimo... Pa koliko? Dva puta nedeljno se viđamo? Da, da, i više. Dva puta nedeljno, nekad i više. Da, i sad više. Vama to dođe, Majo, smešno. Mi se više od dva puta nedeljno vidimo. Mislite da je moguće te rezultate postići? Mi sad razgovaramo i o drugim projektima. Nešto će ponovo da grade Kinezi od puteva, nešto Amerikanci, nešto Turci. Pa sad razgovaramo o drugim projektima. Ovde dolazi industrijska zona, razgovaramo o Beogradu, o industrijskoj zoni. I o svim tim projektima mi pričamo. A razgovaramo naravno mi o vojno-tehničkoj saradnji i o svim drugim oblicima saradnje. To je za našu zemlju važno, mi smo vojno-neutralna zemlja, moramo da budemo čvršći, snažniji, jači u budućnosti. I o svemu razgovaramo sa našim prijateljima Kinezima. I da vidimo, to tad će da bude završen Bor, ako Kinezi budu, pošto je to otvorena, transparentna tenderska procedura, ako slučajno Kinezi budu dali najbolju ponudu, onda ćemo da imamo još jednu veliku, veliku temu da razgovaramo. Onda bi Kinezi bili od Smedereva do Bora. Pa tomu dođe i Podunavski, i Braničevski, Borski okrug, pa usput malo zakačite i Pomoravskog, tamo Svilajnac i Despotovac. Pogledajte koliki onda značaj Kineza postoje u našoj zemlji. Znači, to ćete da ga zamolite? Neću to da ga molim, pre toga će to da bude rešeno. Ja ću da ga molim nešto više. Nešto više, nešto više, a ja znam da predsednik Ši mene ne može da odbije. Prošli put sam mu rekao, pošto vidite, moja majka i otac su krivi, što sam ovoliko visok, ja sam kriv. Što sam ovako podebeo, a što se u našem narodu kaže, kad se tako uguje, onda se kaže, popravio si se. Ja sada smršam, rekli bi mi ljudi, proposi. Tako domaćini u Srbiji kažu, ali tako Dudo? Jeste, evo i Duda se slaže. Dakle, ja tako odem i kažem i Like Čangu zna, naš brat Li, odem, kažem Like Čangu, a onda to kažem i predsedniku Šiju. Vidi, ja dok mi ti ne obećaš, predsedniče, generalni sekretaru, najmoćniji čoveče sveta, ćeš da dođeš u Srbiju, ja ne odlazim odavde, morat ćete da me izdržavate. Onda oni čekaju na njihovu reakciju, kad oni počnu se smeju, onda se 100 ljudi smeje i ja znam da on dolazi u Srbiju. E, tako ću sad i da ga molim za sledeći projekat. Čućete, bit će veliki, veliki projekat, ali ja želim da vas, pošto ste to pitali, imali strpljenja za nešto što u interesu građana da čujete. Ikarbus, ide 100 novo zaposlenih sad u Ikarbus, pošto je bio uništen 2012. Mučili smo se da ga održimo, da preživljava. Ušli Kinezi juče, potpisan memorandum, odmah hoće 100 novih zaposlenih, hoće da dižu, da prave autobuse i autobuse. Je li tako li? Da, ali imamo još nešto, a imamo još nešto veliko. Ogromno za Banat sa Kinezima. Ogromno, ali to tek kad završimo, smem da kažem. U pitanju je nešto za srednje banatski okrug. Dugo nije bilo novih investicija u Zrenjaninu. I ako to uspemo da završimo, ali prijatelju Li, to morate da nam još malo to pogurate. Da, da, da. Ja već... Biće. Biće. Bira taj već kuću ovde, da znate, kod nas. Da, da, da. Mi smo to već, bili smo u konkurenciji sa još dve zemlje, pa smo onda ostali mi i Poljaci, je li tako bilo? Da, da. Mi i Poljaci. Mi sad guramo, da samo kažu, Srbija, Zrenjanin i to je to. Je li tako li? Da, da, jeste, tačno, da. Sve. I investicija. Brate Li, držimo te za reč. Jeste. Dobro. Hvala, dobro. Hvala, brate. Može. Hvala. Može. Hvala. Može. Ajde pa da završamo. Istina u tome da se razgovaralo na temu smanjenja broja zaposlenih u železari. Ni jednog sekunda. Odmah da vam odgovorim, ni jednog sekunda. Ma pričali smo o nečemu drugom, kakav će odnos da bude Evropske unije prema zemljama van Evropske unije, to je tema za nas. Ovi ljudi zapošljavaju svake godine novih 200 mladih radnika. Oni neće da otpuštaju. Oni hoće da povećavaju kapacitete. Od stalno zaposlenih. Da, i od stalno zaposlenih i novo pridošli. I hoće 200 novih da imaju. Nije to, nama je problem samo evropsko-američki rat i to što Evropska unija štiti svoju proizvodnju. Mi još nismo Evropska unija. To su naši problemi, a ne to kako rade Kinezi.
Hvala, srećan rad svima. Zahvaljujem se još jedan put. Srećno.